Ana, ja imamo potpuno drugačije doživlje ovog trenutnog susreta. Ana kaže, osjećam se kao u školi, a ja sam te video kako pretrčaš preko studija kao nomad dive naše strade na terenu u Bugarskoj. Dugim korakom i ta frizura i super izgledaš danas, ako to može da se kaže u ovoj situaciji, a može i treba da govorimo jedni drugima. Kako si, pre svega da te pitam? Dobro sam, hvala ti. Dobro, pa ja sam dobro. Pravo ti kažem, navikavam se da razgovaram o ovim temama koje nisu ni malo lepe, ali pokušavamo da im damo koliko god se to može, pa čak i da bude subjektivno jedan optimistički ton u smislu da često mediji naprave od muve magarca, sa neke strane imaju i pravo, ali nekad je to preuveličano i baca senku na mnoge druge stvari. Ajde da pričamo o ovoj ekskurziji koja se desila, bila u Italiji na fantastičnom mestu. Ko ne bi volao da vidi Veneciju, ko ne bi volao da vidi taj deo Italije. I ne znam uopšte odakle priča to, da li je trebalo. Ja mislim da da. E sad, sve ono ostalo o čemu treba da pričamo je da vidimo gde smo u pravu i o čemu možemo da razgovaramo. Reci mi ti, kako ti vidiš ovu celu situaciju i šta bi ti uopšte izdvojila kao nešto o čemu treba da se priča posle svega ovoga što se desilo? Upućeno si to što se desilo, učenici otišli na ekskurziju, bilo je i kasno noću, devojčice su zapodinule neku priču sa nekim ljudima za koje ne znamo još ko su, iako su ih mediji prozvali da su ove ili one nacionalnosti, ali izvešta još uvijek ne postoji. One su se vratile, njihovi dečaci ih branili, nastala kavga i jedan dečak je povređen. Na sreću, nije životno ugrožen. Da, apsolutno da. Pre svega da se složimo oko toga, svi smo išli na ekskurzije, jel tako? Da. Ekskurzije su, baš sam gledala povodom ovoga, da mi imamo i pravilnika o ekskurzijama. Dakle, tu se zna ko koga vodi, ko na koji način koga vodi, pod kojim uslovima neko nekoga vodi na ekskurzije. Dakle, to jeste, sve to piše. To jeste uređena oblast, apsolutno. Dakle, nije nešto proizvoljno što sad može se tumači ovako ili onako. Ali možemo da se složimo oko toga da jeste važan način koji mi govorimo o svemu ovome. Ne bi trebalo, kada se nešto desi ovde kod nas, pa mi čekamo neko vreme, jel tako? Čekamo izveštaje iz MUP-a, čekamo tužilaštvo koje korake će da preduzmi slično. A kamoli kada se nešto desi u nekoj drugoj državi? Tako da, sumnjam da će biti nepostupanja organa, naročito kada se radi o tim prekograničnim saradnjama, dva različite organa, dve različite države, i kada se radi o učesnicima događaja koji su različitih nacionalnosti. Tako da trebalo bi tu pustiti da vidimo da li će biti, i ako ne bude, tada izvršiti ovaj pritisak na taj način da to ne ostane, da to ne ostane tako. Zato što imamo, ja mogu da se pohvalim da imam klijente, zato što je naša dijaspora takva, da ih imam po Evropi. Nažalost, susrećemo se i sa time da se gleda koje nacionalnosti. Kada se u postupanju radi. Zašto? Ja imam dobru saradnju kada zastupam naše građane u inostranstvu sa našim konzulatima, ambasadama i sl. Ali postoje i bolje. Postoje države kada se, neću ih imenovati, a možemo da pretpostavimo koje su to države, kada su njihovi građani u pitanju, da se to podiže na nivo kao da je neki teroristički akt, a ne radi se o terorističkom. Misliš na Ameriku? Na koga misliš? Slobodno reci. Na Francusku, na Nemačku, na Italiju takođe. Tako da postoje i te brzine u postupanju kada se radi o različitim građanima. Tako da hajde da pustimo da vidimo šta će tu da se desi. Ali ono što je nesporno jeste da je škola preuzela odgovornost da odvede decu na jedno mesto i da je ona za to vreme odgovorna za tu decu koja je odvela sa sobom. Dakle, u ovom slučaju nema odgovornosti roditelja za eventualna ponašanja ili neponašanja. Zato što su bila poverena na staranje školi. Da, po ovoj priči koja još nije potvrđena, ima li to ikakve veze sa nekim terorističkim aktom i da li čak i ovu situaciju možemo da dignemo na nivo terorističkog akta? Ne možemo to da znamo. Zato što mi ne možemo inicijalno nikada da znamo
pobude učinilaca dela. To je ono što proističe iz postupaka. Mi ne znamo zašto je došlo do napada. Na kraju može da se ispostavi da jeste bilo na nešto na nivou nacionalnosti. Jel tako? Ali može da se ispostavi da je bilo nešto sporadično, nešto slučajno. Jel tako? Tako da zato postoje istrage. Zato se ništa ne seče preko kolena. Po tvojim saznanjima imaš neke izveštaje da je policija bila na licu mesta, da je... Ja ne mogu da imam saznanje. Ja mogu da ti kažem kako to funkcioniše. Policija je morala biti na licu mesta ukoliko je događaj prijavljen. Tu moramo da se složimo. Ukoliko škola, zato što su djeca bila poverena na školi na staranje, ja sumnjam da škola nije prijavila događaj. To bi se prijavilo i u Beogradu, a kamo li u inostranoj državi? Ali moram da te pitam, kad je neko u stranoj zemlji i kada ima ovakav eksces, kada je napadnut, postoji tu i neko drugi koji treba da prijavi to dešavanje, osim, na primjer, škole koja u stvari ovoga puta je bila u stranoj državi, ne na svojoj teritoriji i možda je kasnila sa tim što je trebalo da... Je li treba još... Ne može niko da ima veću obavezu od nas samih. Dobro. Dakle, prvo jeste škola, budući da ako se radi o maloletnoj deci, ako se radi o deci, jer oni u tom periodu mogu da budu i punoletni, škola je bila u obavezi da prijavi događaj. Ukoliko je učesnik događaja bio punoletan, on je također mogao da prijavi događaj. Na kraju, supsidijarno imamo naše konzulate i ambasadu. Ali nemamo obavezu ambasade da umesto vas prijavi događaj, baš zbog toga što sam rekao na početku. Niko ne može nešto umesto nas, da sem nas samih. Da, i evo, bez obzira na moj optimizam i na nekako želju da neke stvari ne dižemo na određeni nivo, ta situacija da sada naš konzulat iz Italije ne želi još uvijek da učestvuje i da daje svoje mišljenje o ovome, govori u prilog čemu? Šta misliš da sada, osim toga, i da li je treba ovoliko, na primjer, da kasni ta informacija o tome šta se desilo kada je italijanska policija u pitanju, a u komunikaciji sa našim konzulatom? Eto, vidiš, nisam znala za to. Ali to ti samo potvrđuje ovo što sam ti rekla. Šta si mi rekla? Ponovim, ja sam učenik kome treba dva puta da se kaže. Da različite države različito postupaju. Misliš da je neka druga država tražila da bi to bilo ekspresno? Ja to vidim. Ja to vidim, da se rešava ekspresno i da mi imamo, vidite, oni imaju svoju praksu, ambasade, konzulati i slično. Ja se slažem sa tim. Jeste pravilo dobre prakse sačekati istragu i na kraju obavestiti. Ali radi umirenja javnosti, ti ne možeš da naškodiš istrazi reći u kojoj se fazi trenutno nalazimo. Da li to može da bude gora opcija od one da mi ne kažemo ništa i da mi vidimo nepostupanje državnog organa koji nas predstavlja u stranoj državi? Jel se slažemo oko toga? Tako da, mi imamo taj, to sam ti rekla na početku, taj malo pasivniji i to držanje dobre prakse. Međunarodno pravo nije pravo u punom smislu te reči. Ono je nekada i sila. To mi i sada vidimo. Tako da to nije čisto pravo kao na unutrašnjem planu. Moramo se zalagati za naše građane u inostranstvu i to da bude imperativ, a ne pravilo dobre prakse. Dobro. Da, ovo sa međunarodnim pravom potpuno razumem. Ono na što hoću da se vratim, kada si mi rekla da je to uređena sfera i školstva i rada sa omladinom, šta po tebi stoji u tom formatu? Šta piše tamo? Ko može? Kada može? Kako može? Koliko može? Kada su ekskurzije u pitanju? Vidiš, ja se stalno stavljam u cipele, na primjer, sada Đakovo. Ovo je stvarno jedan eksces koji stavlja u poziciju da mnogi razmišljaju kada, kako i koliko, ali iz cipela Đaka ja znam da svi vole da idu na ekskurzije. I svima to je jedan poseban segment u nekako sećanjima i kada budemo stari i tako dalje, što je jako bitno za odrastanje dece kao takve. Kad, ko, kako i zašto treba da vodi ekskurziju? Ja sam pogledala taj pravilnik. Taj pravilnik izričito kaže da je ekskurzija edukativno-vaspitni rad koji se održava van škole. Dakle, to jeste delatnost škole. Mi znamo iz prakse, ne iz tog pravilnika, da profesori dobijaju druge dnevnice, da ne kažem duple, pošto nisu baš duple, da dobijaju dodatne dnevnice kako bi vodili određeni broj učenika sa sobom. Jeste. I da u tom smislu odgovaraju. Ono što je zanimljivo, a to je bilo pre nekih 10 godina, da su se upravo zbog ovog pravilnika koji je otprilike tada i donet, neke škole dosetile da pre ekskurzije daju na potpis roditeljima
da se oni ograđuju od određenih ponašanja učenika, te da zaista ne odgovaraju. Mm-hmm. Jel' tako? Baš zato što taj pravilnik i što naš zakon o obligacionim odnosima govori da jeste škola ta koja je dobila na staranje decu i koja jeste odgovorna za njihova ponašanja, neponašanja ili eventualne štete koje nastanu na ekskurziji. To naravno nije moglo da prođe, budući da onako nije moralno, nije u skladu sa pravilima struke. Tako da to je bilo onako nekoliko slučajeva, nekoliko škola tada 2012. 13. ali pravilnik definiše ko pod kojim uslovima kako vodi decu na ekskurziju. To je sigurno nešto što škola zna. Ko odgovara, kaže da razredni starešina i vođa puta odgovaraju za bezbednost učenika. Mm. Evo, to je ovo naše. Da. I onda moram da te pitam, koje su moguće varijante ovog slučaja? Mm-hmm. Da su odgovorni oni koji su napali naše učenike na ekskurziji, da li ćemo mi moći da ih procesuiramo, koliko ćemo moći da dobijemo, odgovor ili kaznu za ono što su učinili, ili jedan dečak je ipak povređen, a u situaciji da nekako, pošto smo u stranoj zemlji, na stranom terenu, policija da jednu drugu vrstu, što nikako ne aludiram na to da je skroz kontra nas i namerno kontra nas, ali da izveštaj bude potpuno drugačiji, ko tu sve može da odgovara? Tu moraju, ukoliko se istraga već nije sprovela na neki brz način, a deca su se vratile, ja ne znam da li su se vratile, ali čini mi se da jesu, jel tako? Ta istraga će da kaska. Ta istraga možda neće biti do kraja završena ukoliko odavde učesnici ne budu išli tamo ili po zamolnici ne budu ovde bili saslušavani. Dakle, saradnja jeste nužna, zato što ako ne bude bilo saradnje i proaktivnog pristupa našeg konzulata ili ambasade koji je zadužen za taj deo Italije, nećemo dobiti rezultate. Nećemo dobiti. Tako da nije previše optimistično. Nije optimistično da se dogodi. Ajde ti ja nekako da definišem ovu celu situaciju. Imam utisak da ovde konačnog odgovora, pravovremenog i pravilnog i pravednog i za jednu i za drugu stranu očigledno neće biti. Odavde na tamo i tamo na ovde. Mislim da će svi faktori ili svi učesnici ovog incidenta pokušati nekako da izađu što nevini iz cele stvari. Ja bih voleo da ova situacija, a evo i tebe hoću da pitam, i sa strane, kažeš, roditelji nisu odgovorni, ali i sa strane roditelja, obzirom da nismo na svojoj teritoriji, a obzirom da svi, a i ja nekako dajem svoj glas ka tome, treba da idu na ekskurziju i treba što više sveta da upoznaju, nekako kada nisi u svojoj zemlji, da shvatiš da moraš da budeš obazriviji. Pa u makom trenutku, i 10 uveče, i 8 uveče može da bude kobno kao i pola, 2 ujutru. Nisu sati u pitanju. Pitanje je stvar da procesuiramo, da živimo u jednom čudnom i okrutnom svetu. Jeste. Čak i da je tako. Što ne treba da nas plaši, mi moramo da nastavimo da živimo oni pre svega. I da traže svoje puteve. Jeste. Ali ne ponašaš se isto u kući kada si domaćin i kada si gost. Jel' tako? Moramo praviti distinkcije, to je apsolutno tačno. Ali ne smemo ni povlačiti crtu. Jasno. Ako se dogodilo, a već se dogodilo, mi moramo stati iza toga šta se dogodilo i da utvrdimo to. Da nemamo obrazloženja koje može da se dogodi, da to su deca, to su lakše povrede, to će se zaboraviti. Hajde da se ne ponovi. Hajde da ovo je prvi u posljednjih par godina, ali tako, neki incident, neke ekskurzije, ja ih nešto sad ne pamtim u posljednje vreme. Hajde da druge škole znaju šta se dešava u ovim slučajevima. Da ovo sada bude primer. Ali upravo to. Jer ako ne iznesemo do kraja, nama će ovo da se ponavlja, mi ćemo za 5 godina opet da pričamo o ovome, kao o početku šta se dešava u ovim slučajevima, a mi praksu već imamo. Ako je ne iznesemo do kraja, na nama je. Na nama je, mehanizama ima. Da. I uvijek je na nama nekako da procesuiramo i one koji su tamo i one koji su ovde. Ne zbog toga da bi nekog kažnjavali, nego zbog toga da bi nam to bio nauk da sljedeći put ne moramo da nas boli glava oko ovih tema. A deca su ono oko kojih se najviše brinemo i koje su nam najvažnije. To tako kažemo i to tako mislimo. To nas najviše boli i to je ono što jeste činjenično stanje. Znači, misliš da
naš konzul treba da ima proaktivni pristup. Proaktivni pristup. To znači da moraju da budu agresivniji u želji da dobiju informaciju o tome šta se desilo. To znači da treba brinu o svojim građanima. Treba da brinu o svojim građanima. Da, pre nego da poštuju neke primere dobre prakse. Mhm. Jer oni imaju svoje diplomatske protokole, ja se slažem sa time. Ali hajde da se mi u ovom svetu ne ponašamo kao diplomate. Zato što to odavno nije diplomatski svet. Ja se slažem oko toga. Na jednom nivou. Ja ne bih tražila da moj konzulat, da je moje dete u pitanju, da bude diplomatski. Ja bih tražila da vidim šta se desilo. U bilo kom slučaju. Apsolutno. I da smo provokacija i da smo uzročnici i da smo oni koji trpe nasilje. I s tim moramo da budemo, i toga moramo da budemo svesni. I šta ti znači ovo sada, a da nije tačno, a da jeste tačno? Zašto uvek Albanci kao kontrapunkt? A još uvek nije ni dokazano da jesu oni. Ili je možda neko drugi iz ono. Da li uopšte takvu situaciju treba u ovoj situaciji praviti i stavljati taj frame? Da, svuda gde smo mi, svuda smo... Slažemo se oko toga. Mislim, ti radiš ovde, vi se time ne služite. To su neki mediji koje... sa kojima ni ja ne sarađujem, to se tako ne govori, neki rezultat toga dobar, ne možemo takvim postupanjem dobiti, jel tako? Bilo ko da je otišao van granica ove zemlje, video je kako ljudi sa ovih prostora, a Srbi i Albanci jesu ljudi sa ovih prostora, kako u inostranstvu da zajedno funkcionišu. To je samo za ove naše unutrašnje potrebe koji služe samo onima koji ih plasiraju. A ima i ovakvih i onakvih i naših, ali to ne mora da bude fokus na te ljude. Treba tražiti izlaz iz ove situacije. Trebalo bi, ova cijela godina je obeležena time, trebalo bi da nam ova godina služi time da upoznamo decu. Meni, evo i ja koristim taj termin i baš već više od mjesec dana pišem neki autorski tekst. Ovdje se po slovu zakona ne radi o deci. Iako ti i ja sad govorimo o deci. Ovo su učenici. A o kome se radi? Znači, mi decu, mi nemamo univerzalni termin za ljude tog uzrasta. Nama su deca do 14 godina, stariji, mlađi, maloletnici i sl. Roditeljima su deca, uvek deca. Mi nemamo, da, eto. A moramo da znamo šta je nama kao društvo, šta su deca, šta su mogući učinioci krivičnih dela, šta su žrtve, šta su oštećeni, jel tako? Mi bi to trebalo da iz svih ovih priča izvučemo kao... Mogu da te pitam, pošto vidim da svaku reč meriš, jer ti je takva ti je struka, to ti je pozicija, ajde ti meni objasni. Obzirom da si ovde. Šta su deca? Šta su počinioci? Ko su žrtve? I kako to da izmerimo? A upravo za račun toga što ćete posle pitati ovde o jednoj optužnici koja se podigla. Mi nemamo univerzalni termin nijednog od tih učesnika. Nemamo. A što ne? Mislim, ako da imamo? Trebalo bi, da. Mi moramo da se, zato sam rekla šta treba da radimo u ovoj godini i šta je da izvučemo iz svih ovih postupaka. Mi moramo znati jesu deca ili nisu deca. Jesu krivično odgovorni ili nisu krivično odgovorni. I šta mi očekujemo od njih. Ja sam rekla davno svoj stav i raduje me, ja sam ga rekla na početku, a juče sam čula o tome, File, da se složio sa mnom, da treba spustiti tu starosnu granicu. Hvala ti što gledaš našu emisiju. Ovo je pa kako, šta drugo da gledam na televiziji. Hvala puno. Sem vas. Reci mi stav, izvini što sam prekinula. Zato što setit ćeš se, ja jesam bila i dalje sam za to spuštanje starosne granice sa obrazloženjem da mi ne poznajemo našu decu danas. Propisi su zastareli. Mi ne znamo za šta su današnja deca sposobna, a nisu sposobna za ono što smo bili ti i ja sposobni, nego za nešto mnogo više. I njihova zrelost nije kao tvoja i moja. Ne bih ja, evo ja, evo lično, ja ne bih. Ja sam siguran da su zreli. Siguran sam da su tehnički, da su tehnički obrazovani. Siguran sam, ali za to šta je stići i uteći i u ono vreme i sada, mislim da se tu vremena nisu promenila. Ali nije način. Osim u brutalnosti. Ti si stići, ti si to radio bezazleno. Apsolutno se to slažem. Ti imao brutalnosti, nisi. Ne ti, nego te generacije. Mi danas svedočimo nečem potpuno drugom. Zato se moramo posvetiti tome. Radne grupe su trome. Mi nekako, evo, mi iz izbora u izbore, jel tako? Moraju, zakoni moraju pratiti život. Da, i ajde kada zakoni moraju pratiti život, podignute optužnica protiv Uroša Blažića iz Mladenovca. On je ubio 9 ljudi, ranio 12 ljudi. To je odmah onaj događaj koji... Nije mogao da ostane u senci ni onoga što se desilo u Ribnikaru, jer je bio
monstruozni zločin, podignute optužnice na 21 godinu. I sad, ne bih ja ni da licitiram, ne znam ni koliko bi to pomoglo uopšte ovim ljudima koji su nastradali. A šta je onda za doživotnu robiju? Ako je 21 godina, a mera za 9 ljudi ubijenih i ranjenih 12 ljudi. I za štetu društvu. I za štetu društvu. Mi se ne osjećamo sigurno više. Zar nije? Mi smo, apsolutno je nastala šteta po svakoga od nas. Ovdje ima oštećenih i posredno i neposredno. Ali stvar se komplikuje zato što je mi komplikujemo. Naše krivično zakonodavstvo, osim deteta, mlađeg, punoletnog, mlađeg, starijeg, maloletnika, poznaje i termin mlađe punoletno lice. Kao da nam je malo termina, jel tako? Mlađe punoletno lice je lice koje nije... Samo pogledaj ove brojke. Ne znam što je to mlađe punoletno, starije punoletno, dete i tako dalje. Kada su ove brojke u pitanju, ne znam da li se slažeš sa onima, da težina zločina mora da se stavi u prvi plan, pa onda tek godine u kojima je to učinjeno. Vidi, ja se slažem sa time, ali naše krivično zakonodavstvo se ne slaže sa time. Ti kada učestvuješ u nekom krivičnom postupku, ceo krivični postupak je usmeren na okrivljenog, na vaganje njegovih olakšavajućih i otežavajućih okolnosti, ne na oštećenog. Da stvar bude gora, mi sami menjamo krivični zakonik, odnosno zakonik o krivičnom postupku 2014. čini mi se, time što oštećenog još više skrajnemo u neki kutak tog krivičnog postupka, tako da on posljednjim izmenama krivičnog zakonodavstva je dobio još manja prava nego što ih je ranije imao. Ja kada zastupam oštećenog... Još jednom pojednostavio, evo sad sam pokušao da razmišljam o tome što će misliti naši gledoci. Kako misliš da dobija manje prava, a on je oštećen? Zar on ima sva prava? Zar ovi ljudi koji su ostali bez svojih ukućena, rodbine, dece, nemaju najviše prava na ovom svetu da optuže nekoga koji im je upropastio život? Da ga optuže, da. Zapravo u ovim slučajima to radi javni tužilac. Ali sva druga prava koje proističu iz toga, nekako se smanjuju u smislu oštećenog. Kada zastupam oštećenog u krivičnom postupku, ja tu samo mogu da pratim tužioca šta on radi, da eventualno nešto sugerišem što nema neki preveliki značaj, odmah da ti kažem, u praksi. I to je to. Tužilac iznosi taj postupak do kraja. Tako da krivični postupak nije usmeren na oštećena lica. Neko će reći, neko iz tužilaštva, imate posle građanski postupak gde će se naplatiti naknada štete i slično. Ali nije cilj u šteti. Nekome je satisfakcija da neko bude osuđen. Da neko bude ozbiljno osuđen. Ne može 9 života da vredi 20 godina efektivne kazne zatvora, koja kasnije ima mehanizama da bude i manja. Je li tako? Ali eto, ta ideja posle slučaja i Marijanović i nekih drugih slučajeva su ono što građanima stavljaju, iako nisu građani tu da sude, oni su da mogu da razmišljaju, a tu su sudovi i institucije da nas zaštite, stavljaju im kao primisao tu ideju, pa da, oni će posle smanjiti tu kaznu, to neće izaći na ono što je trebalo da bude i to je ideja da ne samo da su nam stvorili strah, ne samo da su neki ljudi obespravljeni, nego su stvorili ideju da će za neke manje, ako zločin može da bude veći i manji, neki ljudi proći još lagodnije i daće sebi za pravo da rade neke monstruozne stvari i dalje. I to je ono što nekako i međunarodnom pravu i u nekako sudstvu ovde kod nas daje privilegiju da se sumnja, da se energija podiže na nivo ekscesa i nekih prepucavanja. U stvari sistem je tu koji bi trebalo to da predupredi i da mi uopšte ne razmišljamo o tome da li će da nas štiti domaći sud ili međunarodno pravo ili ti bilo šta. Da. Naročito kada imamo kontekst šta je svrha kažnjavanja, generalna i specijalna prevencija. Da deluje na učinioca, da ne ponovi to delo. Izvinjam se gledaocima što te prekidam. O tome sam razmišljao. Ali šta je svrha u ovom slučaju? Sad ti nisi psihijatar. Da li neko ko je ubio 9 ljudi uopšte može da ima kaznu koja će od njega učiniti neko ko to neće da ponovi? Pa ja mislim da ne treba da bude ni u prilici da dobije priliku da to možda ponovi. Jasno, ali ne smemo imati taj stav. Pa dobro, ja kao običan nisam. Mi u pravosuđu, da. Moramo dati svakome šansu, vidi. Lica se upućuju u kazneno-popravne zavode.
oni bi tamo trebali da se rehabilituju. Mi moramo verovati da svako lice može da se promeni i dati mu šansu da se promeni. I moramo pratiti da li se promenio. Jel' tako? Ali druga svrha jeste da utiče na druge ljude da oni ne čine ta krivična dela. Tako je. U ovom slučaju, to moramo da kažemo, tužilaštvo jeste predložilo najmaksimalniju kaznu koja može da se izrekne za ovakve učinioce krivičnih dela. Problem je u zakonu. Problem je u tome što mi opet prepoznajemo mlađe punoletno lice koje, eto, možda nije bilo zrelo da odluči da li će da uzme šta je uzeo, pa će da... Ja uopšte ne želim da raspravljamo o toj temi ovde, zato što to sigurno stvara anksioznost kod nekih ljudi koji se i plaše posle ovoga, neki su pretrpeli bol i neki čak i ne razumeju uopšte postulate koji govore u prilog tome da razmišljamo o nevinosti nekoga koji je ubio 9 ljudi i o mogućnosti njegovog... Da, slažem se. Ali evo, ali ja ću kao jedinka da sebe obespravim da dajem svoje mišljenje u ovim situacijama i hoću da verujem da zakon i institucije će imati prave načine da nas stave u poziciju da se ne jedimo, ne pričamo loše stvari, nego da verujemo da će svako dobiti kaznu koju zaslužio, ako je zaslužio. Jeste, jeste. Ova optužnica iz Smedereva čini se jako dobrom. Zašto? Zato što njome nije obuhvaćen samo direktni počinilac ovog dela, nego su obuhvaćene i druga lica koja su pomagala, koja su držala svo to oružje, zato što nađeno je podosta oružja, jel tako? Tako da ozbiljno se pristupilo i u ovom krivičnom delu i u ovom što se desi u školi Ribnikar, tužilaštvo jeste pokazalo da goni učinioce ovakvih krivičnih dela na najozbiljniji način. Ana, hvala ti puno. Ja ću dalje nastaviti ovu emisiju jer hoću, kako se trudimo da budemo bolji za naše gledalce, da i ja budem za sebe bolji. Zoran Ostojić mi je sledeći gost. On je inače i novinar, bavio se i politikom, trenutno radi na Tanjugu. I on... pretpostavljam i video sam, iako ima svoje lično mišljenje, traži neku meru u onome kako će da predstavi i situacije i stremljenja i neke procese i u društvu, a i u svetu. S tom namerom nastavljamo razgovor, a pričat ćemo o ovoj trenutnoj situaciji u Gazi kada trenutno niko ne želi da prihvati krivicu da je upravo njegova raketa pogodila bolnicu gde je stradalo najmanje 500 ljudi, od toga više stotina dece. Zoran Ostojić, moj sledeći gost. Ana, hvala ti puno. Moje.